Ne znam stvarno što da kažem. Toliko smo iscrpljeni, toliko smo umorni i fizički i psihički da stvarno ne znam što da kažem. Mislim, ovo je najsretniji dan u mom životu uopšte. Dao sam bezbroj golova i iz teških i iz lakih situacija, ali ovo mi je stvarno najdraži gol u karijeri. Mislim da možda ni mi igrači još nismo svesni šta smo učinili. Osvojiti Evropski kup šampiona, mislim da je to nešto najveće što uopšte svaki igrač u svojoj fudbalskoj karijeri može da poželi da igra u tom finalu, a kamoli da ga osvoji. Stvarno sam izuzetno radostan. U toku 120 minuta mi smo na tribinama strepeli, Olimpik je imao u jedno vreme solidnu igru, stvarao šanse, stiče se utisak da su taktički dobro postavili igru, međutim i Zvezda je naravno odolela svemu tome. Pa da nešto kažem, mi smo znali da je Olimpik jedna izuzetno dobra ekipa. I tako smo i postavili igru, nismo smeli da srljamo, jer ne samo ovo današnje finale. Uopšte svako finale u zadnjih 5-6 godina nije bilo sa nekom izraditom lepotom, sa šta ja znam nekim izraditom. Svako je finale bilo tvrdo i teško. Prema tome, ni mi nismo smeli da se previše opuštamo, jer smo znali da je to jedna utakmica da se jedan put greši. Zašto bi mi srljali da mi pogrešimo, a zašto ne bi recimo oni srljali? I mislim da smo zato možda i taktički odigrali malo i povučenije, međutim, na kraju krajeva sve se to zaboravlja, ostaje pehar u našim vitrinama i veliko slavlje koje smo sigurno zaslužili. Tako je, vas je u toku utakmice pratio tamnoputi Boli, stekao se utisak veoma jak, čvrst, oštar igrač, nije vam bilo lako sa njim. Pa da nešto kažem, možda sam bio malo i odsečen u napadu, pošto je Binić igrao malo i povučenije. Šta ja znam, trudio sam se, nekoliko puta sam uspio da pobegnem, dobili su i žuti kartoni i 2-3 puta su me faulirali, imali smo priliku za slobodan udarac za šut. Prema tome ja mislim da sam na jedan način solidno odigrao kao uopšte i svi igrači, svi su dali maksimum, borili su se i zato, kao što mi nekad znamo da kažemo, Bog nam je vratio to i zato smo na kraju slavili. Darko, hvala vam na ovom razgovoru, puno vam čestitam na ovom uspehu i na ovom zaista najvrednijem golu u vašoj karijeri. Ja bih samo voleo da pozdravim sve gledalce koji su nas pratili, i roditelje i prijatelje i sve koji su bili uz nas i mislim da smo im to sve srca vratili. Jasno, gledala vas je cela Jugoslavija, navijala je cela Jugoslavija za ga. Hvala vam još jedan puta, srdačno čestitam, tu je i Dragiša Binić, čestitam vam, vi ste takođe uspeli da date gol sa 11 metara, imali ste dovoljno koncentracije i posle 120 minuta teške igre. Pa ja mislim da smo ovim peharom i ovom igrom zadovoljili sve naše navijače, da smo im se odužili na neki način. Oni su isto nama pružili jedno dobro navijanje. Ja bih se prvo njima zahvalio, onda svim svojim drugovima na dobroj i korektnoj igri. Možda smo trebali malo otvorenije da igramo, ali takva je taktika bila i urodilo je plodom. Bila je to teška utakmica, čitavih 120 minuta se praktično ratovalo na celom terenu. Kako vi ocenjujete igru Olimpika? Sa tribina se stekao utisak da su u većem delu utakmice imali inicijativu. Imali su inicijativu zbog toga što smo mi imali ovu taktiku koju smo spravili. Ljubko je tražio nas da se vratimo do centra, da pokrijemo striktno čoveka. Vidite sami, ja sam igrao skoro drugog beka ispred ovog i na kontru iz drugog plana sam se pridodavao koliko smo mogli. Tako da je stečen utisak da su oni nadmoćni. A u stvari mi smo imali jednu vrlo opasnu taktiku, ali na kraju je bilo 0-0, važno je da smo prošli. Imali ste koncentraciju za izvođenje 11-terca? Pa eto, na kraju je i Miljan došao sa svojim 11-tercima da izdrže. Ja se nadam da posle ovoga će produžiti, mada je bio pri kraju sa 11-tercima. Dobro što smo mi u našem prvenstvu trenirali te 11-terce. Pa da. Dragiša, srdačno vam čestitam na ovoj igri, na ovoj vrednoj tituli za jugoslovenski fudbal i puno uspeha i dalje. Hvala, prijatno. Poštovani gledalci, bili su to naši golgeteri, Pančev i Binić, a Olimpiko iz Marselja, svakako solidnoj ekipi, ovoga puta nije pomogao ni jedan Dragan Stojković Piksi. Doviđenja sa stadiona Sveti Nikola u Bariju.